I've walked these streets, a virtual stage. It seemed to me, makeup on their faces, actors took their places next to me. And I've walked these streets in a carnival of sights to see. All the cheap thrill seekers, vendors and dealers crowded around me. Have I been blind? Have I been lost inside myself and my own mind? Hypnotized, mesmerized, what my eyes have seen. I've walked these streets in a spectacle of wealth and poverty. In the diamond market, the scarlet welcome carpet, they just rolled out for me. I've walked these streets in the madhouse, asylum they can be, where a wild-eyed Mr. Puffy on the traffic island stopped and he dreamed of saving me. Have I been blind? Have I been lost inside myself and my own? Poštovani gledalci, ovo je još jedno izdanje emisije Nivo 23. Ovo izdanje je uživo, ponedeljkom od 13. I iste večeri od 23. Reprizno ta ista emisija. Danas je slava Studija B i praznično raspoloženje koje se možda vidi i na meni i na licu mog gosta. Studija B je pun posetilaca i oni koji su došli da budu danas sa nama u Studiju B. A ja sam ponosan što držim u rukama jednu od najboljih knjiga u ovoj godini, u ovogodišnjoj ovoj produkciji romana. Autor je Dragan Velikić, knjiga, pretpostavljam, znate već, zove se Islednik. Već ima tri izdanja, je li tako, Dragane? Znači, kažem dobar dan. Dobar dan. Jer koliko sam puta bio u tvojoj emisiji u poslednjih 20 godina, već sam tempirana dobro večer. 24 godine. Da, pa dobro. Sigurno sam bio jedno desetak puta za 24 godine. Znači, prvi put ne kažem dobro večer, nego dobar dan. Dakle, šta ti možeš za početak i uvod da nam kažeš o Islednicu? Kako je nastao ovaj roman, kada je pisan? Ima ovaj razloga za ovakva pitanja, polako ćemo doći i do drugih stvari. Pa to je, ajde da kažem, moj jubilarni 10. roman. Dosta dugo sam ga pisao, u većinu svojih romana sam zapravo pisao 2-3 godine. To je neki moj ritam. Što Gorčin Stojanović kaže da ja imam ritam Pink Floyda. Jel da? Da, na. Mislim, nekad je to bilo, mislim, to su... Nekad je to bilo, recimo, na 2 godine, ali mislim, nema tu sada nekakvog posebnog razloga. Prosto ja mislim da sa godinama smo, neću kažem samo zahtevniji, nego prilazim, pa i zahtevnije, ali pre svega, posebno, to sam od Ruškog prozora, pa preko Bonavije, prethodnog mog romana i sada Islednika, jednostavno sam u nekakvoj, možda je to i faza, kada pokušavam da zapravo povežem nekakve događaje direktno iz neke moje biografije sa fikcijom. Dakle, sve je to fikcija, da se razumemo, jer dobro znamo da umetnička istina je nešto drugo od one, jer kada bi svaka priča bila književnost, to je tad bi svaka priča bila književnost, a znamo da nije. Dragan Velikić, pisac u ovom romanu, to je jedna fiktivna ličnost. Pa jeste, svakako. Forma je
znači, roman Isednik sam ja, znači, sleđujem sve, sleđujem svoj život, znači, tu je jedan važan junak i majka, ali to nije samo roman o majci. To je roman i o nekakvom, o epohama koje su se smenile u toku, pošto smo generacija naših života. Nekom se zalomi ono kalendarski da sa epohom dođe na svet i da živi u toj epohi koja potraje duže i u nekom trenutku ne odlazi sa ovog sveta kad i se smenjuje i epoha. Nama je zapalo da zapravo imamo dve epohe. I u tom smislu ja sam eto u romanu Isednik pokušao da zaokružim neku svoju, ajde da kažemo, iskustvenu kilometražu koju imam, ipak su to neke godine. Dakle, ideja jeste bila te rakus je ono na 60. i 70. godinama, koje sam ja te formativne godine svoje proveo u Puli, ne moje 60. godine, nego prošlog veka. Ali i naravno da sama priča onda se širi. Tu su neki likovi koje sam ja direktno, kažem, uzimao, ali uvek postoji nadogradnja umetnička. Bez toga jednostavno i nema. Bez toga zapravo ne može čitalac da se identifikuje sa onim. Jer kad čitamo nešto, ukoliko ne pronađemo deo nas, ne mislim na nekoj činjeničnoj ravni, nego na emotivnoj, mi onda jednostavno nemamo taj, ne ide nam prosto. Neko je skoro uporedio tvoj roman sa dve slavne istorijske knjige, publicističke, o Puli i rekao da će ova sigurno Puljanima prirasti za srce i da će obeležiti Pulu, a ne istorijske, jer one teško obeležavaju nešto. Nemaju tu emotivnu... Pa ne znam, moguće je to Miljenko Jergović u svom tekstu. Ja sam pročitao nekoliko tekstova u posljednje vreme u tvojoj knjizi i tako se podsjeća se na dva čuvena Puljanina koji su napravili izvanredne knjige istorijske i dokumentarne, ali on kaže ništa ne može da se uporedi sa romanom. Da, to je isto. Sa emocijom koju napravi roman u Puli, recimo, u srcima čitalaca svud redom. Da, da znam. Napravi Pulu u nama isto. Jeste. Jedan od tih autora koji pominješ sigurno je profesor Miroslav Bertoša, istoričar, koji se bavi periodom Venecije u Istri. Pa jeste zato što prosto beletristika, uopšte literatura, ona i funkcioniše. U dobroj literaturi vi imate, to jest imamo zapravo, ne persinati, imamo konzervirano jedno vreme. I mnogi romani nam otkrivaju određeno vreme bolje nego istorijske knjige koje prosto popišu činjenice, ali sam život, svakodnevica u toj nekoj epohi ostaje iza zavese. Ne znamo kako je izgledalo. Roman je zapravo stvara tu iluziju da, to jest može da stvori tu iluziju da jednostavno smo uronjeni u to vreme i da ga mi u svim dimenzijama doživimo. Da sam šetam ja ulicama Pule noć uz pisca koji to... Pa da, posebno ukoliko poznajemo Pula ipak grad u ondašnjoj Jugoslaviji koja zbog tog finskog festivala i kao destinacija turistička u ostalom. Tako da je možda sad ovim mlađim generacijama ne toliko, ali je bila grad koji je s obzirom na veličinu, a to nije velik grad, je imala prilično veliki značaj. I to je ipak grad koji ima neki 3000 godina možda meri svoju istoriju. I u tom smislu, tu su slojevi ljudske prisutnosti. Ja uvek kažem, ono što mene pokreće, ajde da kažem, ne da sad pisac medije, ali jeste i to, ono što mene pokreće, to je uvek se pitam o tom prisustvu onih pre nas u nekom prostoru koji mi delimo. Prostor je neuništiv. Ova tačka je uvek postojala i dok nije, evo, gde se mi sad nalazimo. I kad nije bio Beograđanke, uvek je postojala ta tačka. Dakle, prostor je zaista neuništiv. On jeste, sad imamo jednu zgradu pa se sruši,
ali neko ko je odrastao u tom prostoru, on ga nosi. I to je meni uvek fascinantno. Umetnost i jeste književnost u ovom slučaju, zapravo i jeste to davanje smisla nekoj našoj egzistenciji i nama. I meni se čini da zaista neko ko ne konzumira ono, neko ko nema naviku da čita, da ide u pozorište, da gleda filme i tako dalje, to je jedan prilično suženi ovaj život i ja uvek kažem da moglo bih, kad bih sad morao da biram, da mi neko kaže imaš samo jednu mogućnost, da li da čitaš ili da pišeš. Aha. Pa ja ne znam, pa sinu da čitam. Ne bih se dvoumio, jer prosto čitanje, to nije nikakav papirnati svet. Naravno, zavisi šta čitamo. Da. Htio sam nešto još da pitam, kad spominjamo ljude koji su pisali o tvojoj knjizi, neko je rekao da u stvari Pula počinje da buja i raste u tebi kada si shvatio da više nisi, da si odsečen potpuno od Pule. Pa. I čovek čak daje jedan primer tamo, kaže možda bi Dragan danas bio u Puli službenik. A to je Miljenko Jergović, jeste, da. Tu u velikom eseju, u Jutarnjem listu. Čežnja napravila ovaj roman. Ne, ja mislim nešto drugo. Jednostavno, dok se ne odmaknete, vi sad ti sve persiram, vada zbog slave. Znači, dok se ne odmakneš, pa ne možeš stekneš ni tu, nije samo pitanje čežnje, nostalgije, ne, to je, nego tek u tom odmaku, tek izgubljeni raj, da tako kažem, a izgubljeni raj to je pre svega naša mladost, tek izgubljeni raj je nešto što te pokrene da ga ponovo kroz, u ovom slučaju, roman, uspostaviš. I to je tako, mislim, uvek je svaka mladost u odnosu na zrelo doba, pa i na kasnije nekakav izgubljeni raj. Meni je, znači, ja sam u tom gradu odrastao, rođen sam u Beogradu, ali sam u Puli odrastao i onda tek od 20. godine živim zapravo od studija u Beogradu i to je jedan kontinuitet. Ali mi je, moje neke formativne godine su u Puli i moj prvi roman se upravo i bavi tim gradom. Da. To je bio pokušaj da, ono, da digestiram ono, taj grad u tom romanu i kasnije. Većina moj romana se zapravo dešava u gradovima u kojima sam živeo i koje odlično poznajem, jer meni je jako važan taj neki topografski moment. I koji su to gradovi? Pula, Beograd, Budimpešta, Beč. To su gradovi u kojima sam ja, najviše u Beogradu, neuporedimo, u kojima sam živeo i to je tako prirodno da onda i svoje junake upućujem na adrese neke, jer, kažem, meni je ta topografija veoma važna u literaturi. Da. Da onda kažemo još čitaocima, pisac se vraća u Pulu 2012. za sajam knjiga i onda niže ovu priču, vodi nas iz prošlosti u sadašnjosti, plete uz različite ličnosti, različite događaje. Ono što čitamo, knjiga je izuzetno zanimljiva i brzo se čita, a nema taj neki naboj, kako da kažem, detektivskog romana. Napravljeno je to sve na jedan drugačiji način. Najveći deo knjige je u stvari to samo posmatranje, ta introspekcija. Sve se dešava u glavi čitaoca, a vrlo brzo ide sve. Pa, sve se i dešava u našoj glavi. Nas uvek iznenadi neko mesto u glavi našoj. Ali, pre svega, pa ne može, kako da kažem, jednostavno knjiga, kada pišem, ne razmišljam o tome, naravno da bude čitka i tako dalje. Ono što je bitno, to je ritam. I kada, dok pišem roman, ja ga iščitavam ne znam koliko puta, znači, čim napravim neku pauzu, a to često činim nekoliko dana, pa bude i nekoliko nedelja, onda nanovo pročitam da bi podigao intonaciju, da bi stvorio intonaciju. To je otprilike kao, ja uvijek kažem da je meni, to mi nekako slika najplastičnija, onaj automat za kafu. Dok nema pritiska određenog, voda se ne pretvara u paru i nema espresa. Dakle, znači tu tenziju da bi stvorio, a kako? Pa time što se ono, uronim u tekst tako što potpuno ovladam time, da on propeva u meni i
čitajući, onda nastavljam dalje. Uvek kada čitam napisano, onog trenutka kada padne koncentracija, kada poželim da pretrčim preko nekog dela, aha, sad imam to iskustvo, apsolutno, tu nešto neštima. Tu nešto nije. Tu čim pada koncentracija, kao što kada trčim prema nekom delu, znači čitajući napisano, pa kad jedan čekam da dođem do tog dela, je znam da je tu ubedljivo, da to sve ide dobro, onda sam, radići na romanu, isedim se, rekao, ajde da, baš da vidim, neću se zaustaviti dok ne bude, po mom sudu, naravno, ceo roman zapravo putanja kroz ono do čega želim da dotrčim. Dakle, stalno sam u toj nekoj poziciji da ne pada koncentracija. Jer to je jako važno da čitalac od početka do kraja ima određenu intonaciju, da stilski i inače na nivou fabule knjiga radnja sama ne pada. A to što je, kažem, junak tu se javlja mojim imenom i prezimenom, to je samo još jedan, ajde da kažemo, manir romansijera. Jer mi je, naravno, ko bude knjigu pročitao, vidjet će da je to duboko motivisano, da sam jednostavno u formi autobiografske priče stvori jedan roman. I tu su istorijski događaji i tu je čitav jedan vek. Zapravo, ja to pratim od vremena požara u Solunu, ali nećemo sve reći, ljudi neće čitati. Požar u Solunu, upravo zato što je jedna moja komšinica u Puli, ona je bila Grkinja, imala jedan, ono što se kaže, moj život je roman. I to zaista je bilo tako, ali da bi nešto bio roman, to onda, već po Aristotelu, stvarno i moguće. Da bi nešto bio roman, to treba da pre svega ima određenu ubedljivost. A ima jednu ubedljivost, sad to je već pitanje, i dara, veštine, time se ja ne bih bavio. A hteo sam da te pitam o roman, ili kako smo malo čas rekli, Dragan Velikić, pisac, fiktivna ličnost u ovoj knjizi, gde je ovo pisanje se rastalo od autobiografije? Da li si pomislio nekada? Pa ne, nisam. Ne mislim, pre svega, reći ću nešto što su toliko puta pisci ponovili, a i ja sam. I da hoćeš, ne možeš napisati autobiografiju, posebno ne pisati. Pre svega, zašto je moja autobiografija bila važna? Zaista, to nije pitanje nekakve lažne skromnosti. Što bi neku zanimalo? Šta sam ja? Čime se ja bavim? I tako dalje. Dakle, i da hoćeš, ne možeš. Jer pisac, dar, talenat, uopšte nerv pisca, ti ne dozvoljava da budeš samo čisti linearni hroničar, nego u jednu trenutku proradi nadogradnja. Nadogradnja, to je upravo taj dodir, mislim, dara, umetnosti. I u tom smislu, i da hoćemo, mi izmišljamo. I pa mi na kraju krajeva čak i, to se najbolje vidi na ovim jubilarnim proslavama mature, kada ja čujem priče i vidiš da je to ubedljivo, ne mogu se setiti da se ja, uopšte to nije bilo tako. A onda ja pričam nešto ubeđen, pa me gledaju onako, ne sećaju se. Hoću kažem da svi mi smo romansijeri u sebi. Jeste. I teli ne hteli. Dakle, to je jedno. Ali, gde se kažeš udaljio? Pa u svemu je udaljen. Određene činjenice postoje. Ali ja sam jednostavno pravio jednu priču. I u tom smislu sam zato i u jednom trenutku, prvi deo je napisan u prvom licu, a onda sve to isto, hoću kažem, prebacujem u treće lice, zato ubeđen sam da je se tu dobilo na brzini. Jer što se roman, bar tako kažu mi, to je utisak i ljudi, neki čitalaca i kritičara koji su isrednik upisali, da ima tu jednu motoreku, jednu brzinu, da se baš ono odmotava, se brže, brže i brže. I mislim da je tu upravo taj prelazak u treće lice. Da ne kažeš do treće lice, uvek je lakše o sebi, bez obzira da li ste vi fiktivni ili donekli fiktivni, uvijek je lakše o sebi govoriti u trećem licu. Jer prvo lice, ono ima tu jednu direktnost, ali uvijek tu preti opasnost na kraju krajeva i da se zamora. Prosto se zamorite kad slušate, kad čitate nešto pisano u prvom licu, zato je to prebacivanje u treće i odgovaralo mi je, napravio se jednu distancu. Ali ja sad kažem,
ne bih ja sad baš da naravno, pričam o tome, jeste. Prosto zato što mislim da je knjiga zanimljivija nego ovo što ja pričam. Svakako. Jedna od zanimljivih priča u knjizi, pa sam hteo da pitam nešto više da nam kažeš o njoj, to je ova grofovska porodica Hiterot. Jeste. To Jugoslavija ne samo da je bila velika zemlja, nego tu je bilo zaista velikih priča kakva je ova na koju slučajno mislim nalazimo da, da. Zahvaljujući tebi i tvom romanu, mnogi od nas su letovali u Rovinju, upali se na Katarini. Na Crvenom otoku, I nisu znali za ovu priču. Ja ne znam kako u Hrvatskoj to stoji, kako će odjeknuti tamo. Pa ne znam. Ja sam zaista imao, pa svega sam imao dokumente, Zavičajni muzej u Rovinju, po prvi tom te knjige o Hiterotovima, ali to su dokumenta. Oni su bili vlasnici, kupili su od nekog portugalskog grofa, ne znam sada, nebitno je. Oni su negde početkom 20. veka, taj Hiterot koji inače imao akcije, industrijavac, Nemac, ali u Trstu. Iz Karlsruhea su došli u krajem 18. veka. Dakle, on je imao i akciju u Škodi. Bio je jedan, što bi danas rekli, biznismen. I kupio je to ostrvo i ideja mu je bila da tu, kupio je u stvari ceo arhipelag, ali pre svega tu to je Crveni otok. I onda imao je deo gde je danas hotel Eden u Rovinju, znači ovu obalu rovinjsku. Dakle, on je jednostavno začetnik turizma u Rovinju i međutim umro je kao relativno mlad, njegova žena, kasnije ćerke, to su nešto pokušavali i tako dalje, ali jedna zaista tragična priča koju sam ja ovako nekad nešto čuo, ali onda sam krenuo da se time nešto bavim i jednostavno sam to povezao tu, ja se bavim i nekim besmislenim smrtima, kažemo besmrtnim, ono, prosto oni kolateralne štete, što bi rekli. Dakle, tako su i dva člana porodice Hiterot, majke i čerka, tako 45. godine, prosto njihovo bogatstvo je bio motiv ubistva. I onda to sam ja povezao sa pričom pogibija moga strica 43. godine, je bio partizan, ali sad da ne otkrivamo, u jednom trenutku vi sa godinama, to počinje, mislim, kada mi se svaki čovek prepozna u sebi u jednom trenutku roditelje. Recimo, nešto što mu nije bilo jasno da je to majka ili otac ili oboje pričaju i kad u jednom trenutku vi bukvalno, ne glas sad neka priča, nego emocija, trenutak kad isto to, ono što vam je bilo potpuno nerazumljivo, sada vi proizvodite. I sad vas vaše dete gleda kao što ovaj priča. Dakle, ja mislim da je tad meni zapravo proradila ta priča. Ja sam roman počeo da pišem o nekim tako stvarima, a onda je to eksplodiralo. I se onda to povezuje. Povežu se. Šta je pisanje nego selekcija? Sve je selekcija. Vi morate da napravite selekciju da bi uopšte nešto ispričali. Recimo sad ako bi neko rekao šta je priča ovaj tamo kod Velje, pa ne može niko prepriča sve ovo. Znači uzet će dva neka detalja koji su mu se dopali ili mu se nisu dopali. I onda će, dakle, sve je selekcija. E sad, upravo način na koji tu selekciju, šta birate, o tome onda mnogo toga zavisi. Jedan od junaka je zaista i Titov časovničar. Čovek iz Šapca koji je krajem 40. godina, ono kako je već Jugoslavija tadašnja, zateko se tamo, došao, dobio radnju od nekog tamo Italijana koji je pobjegao. I on je čovek priče. On sam je roman za sebe. E, ali ja sam jednostavno pravio tu neku selekciju. Povezao određene ljude i neke junake takve fiktivne, dodao im svoju nadogradnju. Svakako. Pisac koji povezuje
priče ili pravi jedan krug u tvom životu je Aleksandar Tišma takođe. Da, jeste. Ti se prisjećaš njegovih starih priča koje su potpuno nove sada kada ulaziš u nešto što se zove zrelo doba, prag starosti, jel? Pa jeste. I takođe govori. Ja kad se njega upoznao je prilike imao moje godine i sećam se kako je relativizovao. Mi smo se nekoliko puta sretali uglavnom u Nemačkoj i taj naš neki prvi susret što je bio koji je tu opisano. Ne, nisam ja sad pisao o Tišmi, jer to bi bilo da bili memoari. To nisu memoari. Nisam sad pisao o Tišmi, sad o nešto priča i tako. On je jednostavno tu junak. Jedna nekoliko važnih observacija koje je on rekao, one prosto one nadograđuju, one funkcionišu i on se javlja tu kao jedan lik. A on jeste bio čovek koji, koga ja, kako da kažem, ne da nisam razumio, bio bi malo onako čudan, recimo, njegove neke observacije na situaciju 90. godine i tako dalje. Bio onako malo mrzovaljan, tako ga ljudi znaju, ali on je u stvari bio jedan neverovatno mudar čovek, pametan čovek, dobar pisac, apsolutno, koga sam ja iščitao tek poslednjih godina. Svi smo mi pročitali, ne znam, Upotrebu čoveka, knjigu o Blamu, ali mnogo, ja sam faktički sve pročitao i njegov dnevnik koji je zaista čudo po sebi. Tako da u jednom trenutku je zašto Tišma? Prosto daje određenu ubedljivost vremenu i nekim političkim događajima na koje se ja osvrćem. Tako da on je tu upravo zbog toga. Ali ako to nešto znači, ništa nisam njemu usta dodao što on nije rekao. I to sam zapamtio, jer taj naš prvi susret, u osnovu neko bude čitao knjigu, vidjet će ko ne bi zapamtio taj tih nekoliko rečenica koje on meni komentariše. To je ono bilo doba onih velikih nestašica. Pa kad odemo u inostranstvo, onda imamo spisak šta da kupimo, neka nekom nešto ovo i onda sve to nosiš. Ne? I onda je on tu u jednom trenutku on time se uopšte nije bavio. On je na put odlazio sa malom torbicom pa se čudio mom koferu. Kao, šta to imate u tom koferu? To je bio naš prvi susret i onda je u jednom trenutku on baš i rekao, kaže, ja opa, vama je vi nosite čitav taj špajz. Ja kažem, pa ja nemam špajz. On kaže, imate ga u glavi. Zaista je. Tako da je prosto ta epizoda, on se javlja dva puta na dva mjesta u romanu, je zapravo u funkciji onoga što ja pišem i neki politički događaj. Dobro znamo te 90. godine kako su bile turbulentne. Da, u romanu glavna ličnost govori o svojoj majici, tako da kažem, ispituje majčin privatni lavirint, razmišlja zbog čega je ona bila zaokupljena non-stop upisivanjem, zapisivanjem, pravljenjem lista, a i on sam ima Pa ja mislim da su da je to genetika. Ja tu pominjem Zondija, mađarskog psihoanalitičara, koji ima tu teoriju o porodičnom nesvesnom. Zašto genetika sigurno, ja nisam genetičar, naravno, a me ta oblast veoma zanima i dosta sam pročitao, sigurno da se i naši snovi, to je Sondi dokazao, i snovi i ono što je nasljeđe, obsesije, da se to isto genetski prenosi, da je čak, on ide toliko nedaleko, on to i dokazuje i danas danima su te 36 likova, to je taj neki Zondijev test koji se u terapiji psihoanalitičkoj i danas danima primenjuje, on je apsolutno aktuelan. Imamo 36 fizionomija i onda na osnovu onih pacijenta onda kaže koja ga plaši, koja ovde i tu je i ta terapija, sad to nije nam tema sada, ali ja sam upravo pomenuo i govorim nešto i o tom porodičnom nesvesnom, što to nije naravno tema, ali to je tako jasno da kad kažem da u jednom trenutku prepoznamo dileme naših roditelja, pa to je upravo se odnosi i na otkrivanje nekih zapleta koji su nasljeđeni.
i čak mislim da onda i mnogo toga što se dogodi na nivou činjenice, nekog prizora, nije daleko od pameti da je nasleđeno. Nismo mi tu sada nikakvi statisti, naravno. Da, da, mi smo aktivni, mi menjamo, mi pokušavamo, ali da kreiramo naš život i manje ili više nešto u tome uspevamo. Ali ja mislim da je jedna od, naravno, tema ove knjige je i demencija. Da. Koja je danas, eto, kao aktualna tema, prosto zato što je, koliko god da je svet tragičan i da se svašta dešava u svetu, a dobar deo stanovništva svetskog danas gde i mi pripadamo, živi bolje nego što je živeo u proseku, što bi rekli. Prosto je higijena, zdravstvo i sve je na neuporedivo nekom boljem stupnju i ljudi su životni vek se produžio. Da. Kad se produžio životni vek, naravno da onda dolazimo do ove problema sa demencijom. S druge strane, pritisak informacija je veliki i možda su naše memorije prepunjene kao kompjuterske. Upravo to. Tu negde potunu, jer dosta se govori o demenciji, o Alzheimeru u ovoj bolesti. Ja sam u ovom veku, hteo sam da pitam da li je to bolest koja tako nekako kao duh lebdi. Pa to je bolest koju sam to je čitaju mnogo informacija imaju u glavu i pa to je pa sigurno posebno što je ta brzina koju nam je tehnologija omogućila, ali je to da primamo, to je lepo, to su dokazali naučnici, da dakle, sad govorimo o nekoj našoj generaciji, ne znam da je to sad slučaj sa mladima koji imaju 15 godina, danas 20, međutim, sve što smo ono iz forme knjige Gutenbergove usvajamo, ono što smo čitali, što čitamo, to se mnogo dublje utiskuje u našu svest i mi to memorišemo neuporedivo bolje nego sve ono što stiže preko ekrana. To je nešto što, kako da kažem, to je onaj površinski neki kopna. Da, da, da. Da, i to, znači mi to, šta sam ja sve pročitao, jeste. Samo ode. Knjigu koju sam pročitao, znači koju sam držao u ruci i kojima se vraćao i tako da, pa to imam ono utisnuto neizbrisivo. A koliko toga što sam pročitao upravo preko ekrana, znači da. Nekada čitao sam i neke knjige, brzo me da printam sa 200 strana, pa da. Pročitam knjigu. To se jednostavno ne utiskuje u nas tako. Ima još jedna stvar, ja mislim, oko toga što ja se sećam kad sam bio mlađi, čitao lep deo, knjige se podvlačio, pamtio. Kako da ne? Zavrni stranicu da znaš gde. Upravo. Sada sam siguran da izvadim odavde jednu tvoju rečenicu, upišem na Google, da bi mi on rekao da to iz knjige Dragana Velikića ili bi mi ono što mi fali u pameti pronašao brzo. Oslonim se na to, više ne pamtim ni... Pa tu su neke aritmetičke progresije s kojima se većava to znanje, to su brda i to je jedno zatrpavanje svega, tako da čovek ukoliko nema program, ukoliko nije stvorio program od svog života, on se zaista pogubi. Da, jeste. Dobro, Dragane, kakve su reakcije do sada na ovaj roman? Jesi bio u Puli ili... Ne, izašlo je sad za Zagrebački sajam knjiga Interliber, izašlo je hrvatsko izdanje, nije prevod, nego prosto hrvatsko izdanje kod Meandra, to je moj izdavač u Hrvatskoj, i dakle, Meandrovo izdanje bit će promovisano na sajmu knjiga u Puli 4. decembra. I ja se zaista radujem u tom sajmu koji je kombinacija sajma i festivala i gde je sretno toliko svojih prijatelja. A ove godine je tema Ostrvo i Beograd isto. Jedna od tih tema. Tako da će Beograd biti jednim delom u žiži tog sajma knjiga. Jedna od ličnosti je i Solun u ovoj knjizi. Solun, čega u Solunu? Jesi ti u Solunu živeo izvesno? Ne, ne, nisam, ali sam bio u Solunu. Naravno. I već tada imao sam ideju
Solun još nije bio dobio svoje mesto, da se razumemo, kad sam ja bio tamo u Solunu, ali sam prema tom gradu, dobro što moj deda Solunec, tako da je, ali sam imao jedan, ne znam, dobio Atinu, tako da je, neuporediva je. Ali meni Solun, tako sam, kao da sam tamo živeo, ne znam, ne verujem u one priče, inkarnacije, ko zna, možda sam bio, mislim, ovaj, piljar u Solunu. Ali gde god sam prošao, to mi je sve tako, iako on izgoreo se 1917. godine. Dakle, potpuno jedan drugi grad, ali čitao sam jednu sjajnu knjigu, to je zapravo nešto najbolje što je napisano, istoričar, onaj Mauer, sam usetim, evo, radi demencija, ali to je knjiga Salonika. I to je, Solun je bio kontinent za sebe. Dakle, znamo da je od 1912. ono, Balkanski ratovi postaje, dolazi u sastav Grčke i onda dolazi do one strašne razmene stanovništva kada tursko stanovništvo muslimansko odlazi u Anadoliju, odlazi u Malu Aziju, a Grci iz Male Azije se, i to je jedno, naravno da su Turci i Grci u Solunu vekovima bili bliži jedni drugima, nego što će biti Grci koji su... I Grci tamo na... To je tako jasno, ću kažem, civilizacijski, nije tu, ali to su tragedije. Ću kažem, to je nešto što se, evo, vidimo i danas odlično, upravo živimo u jednom takvom trenutku, da su to, te migracije ove, uzimaju, proizvode strašne tragedije. Dakle, meni je upravo Solun bio zanimljiv, a i zbog te naše komšinice koja jeste iz Soluna, i ja sam onda tragajući, opisujući njen život, tako dalje, Solun je bio mesto, dobro sam ga, ono, što kaže, proučio, da ne napravim neku materijalnu grešku i tako dalje, kad pominjem, ali onda sam nedavno sam saznao da ima tamo u Solunu bila poznata ta romna kuća Modiano i tako dalje, pre, da je Patrick Modiano, ovaj Nobelovac, njegov deda je iz Soluna. I on je, dakle, to su ti, Modiano, ti trgovci što su imali ove, robnu kuću. Ove, da. Onaj Danone, svi znamo ove Danone, jogurt, to sve. Ja, to isto je jedan čikica iz Soluna, ove, koji je otišao u Španiju i onda je imao neku svoju recepturu. Ću kažem da je Solun prosto tamo, pre svega je bio jedna trgovačka luka, tu se ukrštalo sve, tu je sve dolazilo. I kao što i Trst, ali Solun tu bio mnogo, ja mislim, raskošniji svet. I dakle, tu gde su se kulture ukrštale, gde se znanja, tu je onda bujao jedan život koji naravno je do jednog trenutka se to sve rasvetavalo, a onda je došlo do velike promene. Da. U knjizi saznajemo da je ovaj, i Dante živeo jedno vreme u Puli. Što je nije živeo, on je čak, ali, da, pominje se u Božanstvenoj komediji, postoji groblje. Da, on pominje to groblje u Puli i postoji taj benediktinski manastir gde je on, to je istorijska činjenica, mislim da je tu proveo nekih, ne znam, neko vreme, a to je možda, ne znam, par nedelja. Evo, tu se približamo samom kraju naše emisije, pa sam hteo da nam kažeš nešto i o tvojoj drami Montevideo. Duo drama je potpis, ona je izašla sada skoro kao knjiga. Inače, ovo tekst koji je igran u Nemačkoj. U Austriji. Tu Montevideo sam napisao 2007. 2008. godine. I onda sam, pošto je to meni eto bilo jedno novo iskustvo, onda sam dao nekim ljudima kojima verujem, koji su dobri čitaoci, a koji se ne libe da mi kažu šta misle. I tako dao sam Aleksandru Cvetkoviću, glumcu, onda Ivani Sajku i Srđanu Valjareviću. Oni su mi svoje utiske tada napisali. Ivana Sajko čak je napravila i varijantu kako bi ona to režirala, malu jednu. Aha. I ja sam sačuvao te njihove mailove, tako da su ti tekstovi kao jedna vrsta pogovora ovde. A inače, ono što je važno reći, to je da je to dvojezična knjiga, jer je izdavač zadužbina Petra Kočića iz Banja Luke. Oni imaju tu jednu ediciju gde objavljuju, znači, na srpskom i u prevodu, da je to francuski, ruski. Dakle, Maša Dabić je prevoditeljica iz Beča, ona je prevela Montevideo na nemački i to je zgodno. Ja inače volim
i pesničke knjige, a i drame kad imate paralelno. Da, da, da. Može da se, može se čak i jezik i učiti tako. A je li ovo najava nekog tvog većeg angažovanja u pozorišnom životu? Ne, nije, nije. Ne, nije. Ja sam prosto napisao tu dramu, ali nisam, meni nekako krene, mogu ja da najavim sebi nešto, tu kod mene uvek onda ode u roman. Prosto to je, roman je neka moja forma, gde se osjećam, ono što se kaže, najsigurnije. Ali, ko zna, možda je nekad i napišem neku dramu i priču. Ali roman i esej je forma koju ja već decenijama u kojoj se oglašavam. Da. Kad već govoriš o formama, kaži nam nešto i o komentaru. Ti si jedan od prvih pisaca koji su pisali stalno, redovno za poznate časopise i magazine i dnevne. Ja sam povremeno imao, već dugo ne imam, ali sam u Ninu nekoliko puta, u Vremenu, to su bile te kolumne, pisao. Gubili kolumne danas na značaju, zato što izgleda da ih ima kolumni i kolumnista previše. Pa, to je tačno. To je tačno, tako da je sve se... inflacija uvek sve obesmisli. Dakle, ali i dalje postoje zaista, aj sad nećemo da koristimo ovo, ali dobro što i ne bi. Teofila Pančića, Mišu Vasića, Žareta, hoću kažem, to su prosto... Basaru. Da, Basaru, čudim se, on zaista je neiscrpan, redovno. Hoću ja kažem da su to zaista kolumnisti. Mislim, meni je, ja volim da čitam kolumne, prosto zato što o nekim događajima pomislim, jesam ja lud, i onda kad vidim, kad nađem potvrdu i ne samo... I produbljenje, onda je lakše je. Onda kad nas ima više ludih, lakše nam je. Da, to je Tolstoj valjda rekao, sve će čovjek da podnese, pogotovo ako vidi da i ovaj drugi do njega može. Pa, upravo tako, eto. Hvala ti mnogo, ovo je kraj našeg razgovora sa Draganom Velikićem. Njegov izvanredan roman Islednik ima već 3 izdanja za nekih meseci nešto ili 2. Kod Lagune, je tako? Kod Lagune, da. Tako da od sveg srca preporučujemo ljubiteljom dobre literature jedan izvanredan roman. Mnogi su rekli da je ovo najbolji Velikićev roman. Odlični su mnogi od ovih 10. Ova je moj omiljeni. Posle Via Pula. Hvala vam. Sljedećeg ponedeljka ponovo Nivo 23. In a carnival of sights to see, all the cheap thrill seekers, vendors and dealers crowded around me. Have I been blind? Have I been lost inside myself and my own mind? Hypnotized, mesmerized, what my eyes have seen. I've walked these streets in a spectacle of wealth and poverty. In the diamond market, the scarlet welcome carpet, they just rolled out for me. I've walked these streets.